pomoć od ljudstva, nemam koga da nađem, tražila sam za pare, ja da platim ljude, ne, neće niko da, ne može, svi su zauzeti, ne može se niko nađe. Bojan, ko će sutra, rekao da dođe, da organizuje nešto i nema više ništa. Pa nema, mi smo upropašćeni, ceo Paraćin, sad nema šta da tražimo.